Nula sekundi, super. To je novi rekord. Nije, složenu kocku otkrio, otkrila kocku, gleda složena. Tu se piše 0 sekundi sada. Novi rekord. Za 9 komara gledam. Šta? Da li za 9 komara gledam? Pa što? Pa neće da sluša, mogla bi bolje. Koji šok? Digne kocku složena. Ko se trepo i Mara ima? Mara. Jel ti možeš snimati ili samo slikati? Snimaj. Ti možeš snimati, jel? Šta? O, sve bolja.